Nemoj, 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 to nemoj nikako, nikad, nikad. Tu, gde mi je član, tu sam glicila. Nemoj, nemoj! Pa dobar, ma nisi. Stvarno. Nemoj, molim te, molim te. Pa tu se znači druga, po člancima. Da vidim, hajde ti meni. Hajde, tu da. Tu nisi. Nis, nevim ti. Nemoj, nemoj. Zor. E, a po tabanima se osjetljiva. Da. Po čemu po tabanima nisi? Da, po tabanima nije osjetljiva, ona je goličljiva. Što? A ja ovdje... Ja sam ovdje u katastrofa. Ja, ne. Ali članci. Kako nije, to ti je najbolja brzura. Ko da si u struju. Da. Ne, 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 ne. Inače tako se osjeća. Boš, dobro što je. Dobar, dobar. Ko budali šamar? E, tu se kao tako. Izabela. To je dobro. Može, kako ti vidi? Kako ti vidi da čir? Kad mu opališ šamar. A ne, je li zadovoljno? Da. To je vidi. Dobra je. Ljubi mama. Majka voli najviše na sve. Već. Majka se pari da da što preostvari svoje ciljeve. Wow. Da, da. Ajde, ljubi, mama. Još kosu ti vežeš. Ajde, brzo. Mama, ne da da te vira. Pa ajde, trkati kosu. Mama, ne da da te ima. Ajde, zelo. Mama, ne da da te ljubi. O, zašto, zašto te vira. E, si pročitao? Reci svoj mami. Alo. Reci neka znam. E, si pročitao? E, si pročitao? Ljubi te. Mam, gleda umira. Ja, hajde. Ne si kredica. Šta znači to? Kredica. Original. Ne, to ti je glup neko. Ne, ne, original lukom stu. Isto su. Može. Može li? A? Nemoj. Ja da ostavim. Kuće mi je haos. Hajde ustanem. Haos. Misija, počnemo. Malo, malo, malo. E, pa nemoj sva da budem crvena. Ne. Stvarno ću se iznervirati. Kuda? Kunem ti se. Kuda? Budem opala po tebi. Kuda? Volim tvoje boje. Znaš za to? Normalno, sve moje voliš. Išto je, išto je, nevalja nešto valja. Ne, meni šit poličite. A sad ti nisam? Ma nije meni smeta. Ja volim na tijeti. Svarno ću kao. Najiskrenije. Šta bi? Nemoj, zbog trepavice nago da se pomeraš. A nemoj kad si bila, sad nemoj. Teraš me da pravim problem. Ja ovako si nezgodan. Ja ovako si nezgodan, izvini. Pa samo znaš da si jako nezgodan. A ja sad. I kako onda sad? A sad se ne pomeraš, što? Dobro, sad sam spreman. A sad se... Aj vam, ponovi, hajde. Aj ponovi. Aj ponovi da ti kažeš. Ponovi da pokažem. Što je li, imamo da ti ja dam ću je li. Pozvam, hajde. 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 Sve mi gubice tamo sad kada ubacu.